Po majci Poljak, a po ocu Srbin, Aleksandar Zelenović je od ranog detinjstva leta provodio na porodičnom imanju u selu Miholjače na domak Gacka. Kao odrastao, poželeo je da ovaj kraj približi drugim ljudima, svestan turističkog potencijala cele istočne Hercegovine. Na početku je dolazio sa društvom iz Poljske. Pošto su reakcije bile više nego pozitivne, sama od sebe se nametnula ideja da preko društvenih mreža, kroz projekt Miholjače, omogući ljudima iz sveta da iz prve ruke iskuse i upoznaju život, kulturu, tradiciju i ljude ovog kraja. I tako smo napravili jedan profil na sajtu Woofing, koji je u stvari međunarodni sajt za volontere i za razne farmere, razne organizacije, koje žele da jednostavno napravi neko mesto gde volontir može da dođe i da pomogne malo u toj organizaciji. A za uzvrat dobije smeštaj? Smeštaj, hranu i, da kažem, neki lijepi provod. Da. I tako nekako smo krenuli, i kako smo krenuli, baš smo postali, da kažem, nekako popularni, valjda je to zbog svih ovih dešavanja, slika koje smo objavljivali na Facebooku. I tako od jednom trenutku je došlo baš, pa ne znam, za, u stvari samo ovu prvu godinu, pošto samo jednu godinu smo radili, došlo nekih 60-70 volontera iz Amerike, Kanade, Belgije, Češke, sad da ne nabrajam, baš razni ljudi, uglavnom studenti, i ljudi posle 35. godine čak. I tako nekako smo krenuli i kako su ovde bili ljudi, počeli su nam davati neke ideje i jednostavno smo isto iskoristili taj njihove talente koji su oni bili voljni da nam malo isto daju, da nam pomognu. Tako da bio jedan, na primjer, Njemac koji bio inženjer elektrike i postavio nam struju u ovom šupom kršu tamo gde su šatore z vremena vreme. A bio je i Jean iz Francuske koji inače radi u pozorištu, pravi scenerije, tako da nam je napravio ovaj bioskop. Od nepoverljivosti i pitanja ko bi uopšte hteo da dođe na Miholjače, ljudi iz sela su polako menjali stav, počeli i sami da pomažu. Neki od njih planiraju i da ponude smeštaj ili hranu za buduće turiste volontere. A baš u tome Aleksandar vidi šansu da poveže domaću ponudu, zdravu hranu i kontakt sa prirodom sa mladim ljudima širom sveta željnim da vide nešto autentično, nešto što samo ovaj kraj može da ponudi. Šta je super da i ovde, eto, komšije su nas dosta naučili, znači i kako se radi, a i nešto o životu što jednostavno ne može da se stekne u gradu, koji je brz, nema previše emocija, a tu smo jednostavno shvatili da može se, da ima alternativa za grad i da može biti možda čak interesantnija nego grad. Skoro ja sam, na primjer, ja sam iz Varšave, eto, Varšava ima pa skoro pa 3 miliona, 2,5 miliona ljudi. Živio sam u centru, radio za neke velike kompanije, ali jednostavno sam shvatio da neću da moj život ovako izgleda i da izgubim život u nekom velikom organizmu koji je Varšava. I rekao sam sebi da hoću ovde nešto da napravim, nešto da valja i da nekako nešto doprinesem ovom mestu. I isto kao moja djevojka koja isto tako ima isto slično mišljenje, ja mislim da i svaki volonter koji ovde dolazi traži neke odgovore. I mislim da do sada komentari su da su naši dosta tih odgovora. Uprkos ograničenjima, Aleksandar je optimista. Ističe da je skoro svako ko je došao želeo da ostane duže nego što je planirao. A njegovi planovi se kreću od onih kratkoročnih, da napravi kamp za volontere, pa do onih na malo duže staze, da između ostalih kulturnih sadržaja na Miholjačama organizuje muzički festival regionalnog karaktera.